To je sada 3-4 puta, da ne kažem 5 puta manja voda, znači malo će si bila širine posred puta, je bila ovako, evo sad će da se okrenemo, bila je znači evo negde u 50 do 70 metra je teklo celom dužinom puta, što evo sad ostaci se vide dole. Dobro, kiša je već stala odavno, još pre pola sata i to se sada cedi, hvala Bogu. Znači, bilo je, kažem, 3-4 puta i čak i do 5 puta veća količina vode. I ne vode, bilo je ovde posred puta kamenje od ozgo bujica kako je izbacila i to se kotrljalo niz puta.